Jedan Slobodan će večeras u našoj emisiji zaprositi svoju devojku, ali znate šta je čudno? U našem studiju je večeras ovde i njegova bivša žena. Nemam pojma zašto je ona došla. Ja idem da se spremim za ulazak u studiju, a vi pogledajte šta vas očekuje u večerašnjoj emisiji. Večeras obavezno pogledajte Blaženkinu životnu priču i saznajte zašto njen sin nije odrastao pored nje. Ivan Grgić. Ja sam Grgić. Ja sam skočio, nožom je bocao, ne znam nikud ni šta. Ne propustite da vidite zašto je Slobodan u naš studio došao sa bivšom i budućom ženom. Zašto se ne bismo slagale? Naravno. Ko sestre ste? Ko sestre ste? Ko sestre. Pogledajte priču o bezuslovnoj prijateljskoj ljubavi. Ne je iznenađenje za Branka, ipak je za tebe. To, brat. Aplauzu, hvala vam na ovakvoj dobrodošlici, dobroveče svima. Počinje nova epizoda emisije Sve za ljubav. Na samom početku vidjet ćemo dokle je stigla naša ljubavna kamera i u kom gradu se ovog puta zadržala. Ja sam Draško iz Niša. Pozdravljam moju porodicu Marinković, moju suprugu, moju dečicu Zlatnu, moju unuci, moju dva zlatna zeta i vrlo sam sretan čovek, 45 godina sam u braku. Ja mislim da je to sasvim dovoljno. Nema para, nema nikog više ni para i to je sve. Želim ovom prilikom da pozdravim suprugu Katarinu i ćerkice Sofiju Anastaziju. Ćao. Ja sam Dragana Radosavljević iz Niša, živim sa suprugom Sadatom i ćerkama Anastasijom i Renatom i ovom prilikom ih puno pozdravljam. Ćao, ja sam Dragana, ovo moja sestra Sabrina. I želimo da pozdravimo našu mamu Dansku. Ćao! Ćao! Volimo te! Ćao! Ja se zovem Jelena Aranđelović, iz Leskovca sam i ovom prilikom bih htela da pozdravim svog supruga Mikija koji se trenutno nalazi na operaciji u Sremskoj Kamenici. Pozdrav, Miki, čao, volimo te svi. Ja sam profesor Kitić, olimpijski šampion za veterane koji osvojio jednu zlatnu, srebrnu i bronzanu medalju i želim da pozdravim moju devojku. Blaženka, koja sada živi u Mariboru, imala je jako loš prvi brak. U tom braku je doživjela najstrašnije fizičko maltretiranje. U nekim momentima je i ona sumnjala da će preživeti. Cena njene slobode i njenog razvoda od prvog supruga je bila izuzetno visoka. Posle svega što je on uradio, ostala je bez svog sina Željka i bez mogućnosti da ikada više postane majka. Blaženka je rođena u Kutini. Tamo je upoznala svog prvog muža za kog se i udala sa 16 godina. 1982. sa nepunih 19 godina rodila je sina Željka. Taj brak nije dugo potrajao jer je njen muž Ivica bio veoma nasilan. Tuko me je i golu i bosu me držao na dvorištu zvezano. Prvi god sam bila nosića. Ena ga samo troha splavilo. Pre Željka, ali tako? Prije Željka, ja. Drugu nosečnu sam, pa sam dobro prošla. E, posle od tega je bilo da sam imala u jednoj godini 6 abortusa. Jer je on s time mislio da bi me zadržao za sebe, da ne bi mogla otići od njega. Pomišljala sam da bi napravila i samoubojstvo, ampak sam se u zadnjem trenutku predomislila. Čekajte ovako da vas pitam. Znači, vi ste rodili Željka. Da. I nakon toga kažete da ste imali 6 abortusa. 6 abortusa. Zato što vi niste želeli
da rađate više deca u tom braku ili zato što vas je on na to naterao? Nije on hteo, a nisam ni ja željela kad sam videla kako živim. I od istega časa kako sam to te aborto smela, sam se uništila da posle nisam već mogla da rodim. To mi je da jedini sin kaj je ostao, drugi djeca već nimao. Što niste otišli od njega kad ste rodili Željka odmah? Kad ste videli gde živite i kako otišla, živite? Otišla, ja sam djete uzela sa sobom i otišla kod moje babe. Ampak on kad je to doznao, on je došao, djete uzeo i on je sa time on mene prisiljavao da ja moram se vratiti njemu. Je rekao da će moje djete da baci u Savu ako se ne bom vratila. A to je njegovo djete, nije vaše? On je rekao da ni njegovo. Da nije njegovo? Ja, on se rekao. On se je odrekao od tega djeteta. A čije je ako on kaže da nije njegovo? Ma to je sve on govorio iz ljubomore. Njegovo djete je. On mi je prvi bio muškarac u životu. Ja sam se vratila nazad. Ja rekao, bit će bolje, neće da više da me tuče. Kad sam se vratila, onda opet ispod četka bila. Zvezao me za drvo i celu noć sam da je do jutra bila zvezana. Drugi put me je u šumu zavezao. Išao je na mene sa nožom da bi me zaklo. Pa se moja sve krva, njegova mate se umješala. I onda je nju po levoj ruki posekao. Ja, i zagrozio, kaže, još jednom put, kaže, ja ću tebe da ubijem, kaže. Ona se više nije smjela umješavati. Ne moram vam to upisati, to je žalostno bilo. Dosti je on mene prisiljavao i da bi... Ja rekao, kaže, on je meni muškarce naštimavao. Ja rekao, moraš ići sa to, ti moraš ići sa to. Ja sam otklonila, nisam htjela to da radim, posle me istuko. Posle tega nisam više, kad je on otišao radit kod nekih seljaka, onda sam ja uzela Željka, pobegla. Došao je za 3 dana kod moje babe i onda je opet Željka uzeo i od takratka je dovoljno socijalno. Koliko je Željko tada imao? 3 ili 4 godine? Kad je otišao od mene? 4 godine. Blaženka je pokušala da vrati sina, ali bez posla i stana nije ispunjavala uslove da izdržava svoje dete. Ona se nije predavala i odlučila je da se bori za svog sina. Odlazi u Zagreb da potraži posao. Međutim, zbog ratnih dešavanja u Hrvatskoj, bila je prinuđena da ode u Sloveniju, gde i danas živi sa svojim drugim mužem. A šta se desilo sa Željkom? Ostaje u Centru za socijalni rad. Nisu hteli da vam vrate dete zato što niste imali uslove? Ja sam išla posle sa ovim mužem, sad što ga imam. Išli smo u dom da bi ga uzeli kod sebe. A gde ste ostavili dete? U kom domu? U kom gradu? U Sisku. I on samo oni su rekli sad, kaže, ne morate da ga uzmete, on sad školu pohađa. Kaže, pustite da on školu završi, onda dođite po njega. Da li ste vi obilazili Željka dok je on bio u Centru za socijalni rad, tačnije u domu dok je bio? Dok sam živela sa sadašnjim mužem u Zagrebu, ja sam njemu 2 puta tjedensko išla. Posle kad sam se preselila ovde u Sloveniju, sam ga telefonski kontaktirala. To je bilo 1992. godine kad sam ga zadnji put čula telefonom. Posle kad sam zvala, pa su mi po telefonu rekli da Željko već nije u domu, da ga je neka družina iz Njemačke uzela da sad živi kod njih, da je u Budaševo. I to se iskazalo da je laž. A zbog čega vi onda te 92. niste njega uzeli pre nego što ga je uzela ta porodica? Nisam mogla ići za Hrvatsku kad nisam imala dokumente.
ljudi. A dok ste živjeli u Zagrebu, da li ste tada mogli da uzmete Željka? Nije, nisu dole. Ni tada nisu dole? Ne, dakle, še bila vojna. Rat je bio i zato nisu dozvolili. I ja bi najreše voljela da bi on došao da živi tu u Sloveniji sama. Jedina želja mi je to. Če se bude on slago s time. Nije bilo dana da nisam mislila na njega. Noći nisam spavala, preplakala sam. I molila Boga samo da je živ i zdrav. Mislila sam ga uzeti odande iz doma da pobegne za Sloveniju. Tamo premenim ime i sve. Sam se premislila, rekao, neću da me policija goni, da imam sa zakonom posla. Mi ćemo svakako probati da ga nađemo i nadam se da sljedeći put kada budemo došli ovde, mi ćemo doći sa vašim sinom. Držem palče da bude sve u redu. Čuli ste Blaženkinu priču. Ja ću se zaista potruditi da pronađemo njenog sina, a u tome će mi pomoći ekipa novinara iz Beograda. Informacije koje je Blaženka dobila u domu u kom je ostavila svog sina su mi mnogo pomogle. Ona mi je rekla da ga je usvojila porodica Grgić iz mesta Kukunjevac kod Lepika u Hrvatskoj. Rekla mi da su mu promenili ime, da se on sada zove Martin Grgić, a ne Željko. I ja sam istraživala malo. Stvari koje sam saznala su zaista šokantne. Evo, pročitat ću vam samo jedan deo koji je izašao u hrvatskim novinama. Ubio sam bivšu ženu, ukazuje vidno rastrojeni Ivan Grgić policajcima koji su ga u krvavoj odeći privodili nakon što je u sredu u Kukunjevcu nožem ubio bivšu suprugu Milku. Motiv ubistva su nesuglasice oko kući i oko zemlje. Reč je zapravo o ljudima koji su usvojili Željka, odnosno Martina. Žena pored koje on odrastao više nije živa. Koliko ovde mogu da vidim, Ivan je pušten da se brani sa slobode. A ono što je najšokantnije u svemu ovome jeste da je Ivan optužio svoju bivšu ženu Milku i Martina da su bili u ljubavnoj vezi. Do sad se nisam susrela sa ovakvom pričom, a sada ću krenuti za Hrvatsku, idem u mesto Kukunjevac da probam da pronađem Željka, odnosno Martina, da vidim da li će hteti sa mnom da razgovara Ivan Grgić, čovjek od kog je Martin živeo, i da vidim da li uopšte mogu nešto da uradim i da li mogu da Željka dovedem da se sretnem sa svojom majkom ovde u Mariboru. Stigla sam u selo Kukunjevac nedaleko od Lipika, pronašla sam i adresu Ivana Grgića, čoveka koji je usvojio Blaženkinog sina. Ukoliko je tačno ono što sam pročitala, a to je da je on na slobodi. Nadam se da ću ga pronaći kod kuće, da ću popričati sa njim o svemu što se desilo i da će moći da mi kaže gde se sada nalazi Blaženkin sin, Željko, odnosno Martin. Ajmo tamo. Dobar dan. Ste vi Ivan Grgić? Ja sam Grgić. A vi? Ja sam Katarina iz emisije Sve za ljubav iz Beograda. Da. Recite mi, da li poznajete Martina Grgića? Ma kako ne poznao, imam ja dokumentaciju, su od do njegovo, morate ići u kuću, sve ću vam pokazati. On je odrastao kod vas, jel tako? Da. Da li ste ga vi usvojili ili je bio kod vas u hraniteljstvu? Ne, nismo ga mogli usvojiti zato što su naše starosne godine bile visoke i
nismo imali ni pravo da ga usvojimo. Po godinama starosti. Da, samo ste mogli da ga čuvate, da bude kod vas kao u porodici. Štićenik, štićenik do 18 godina. Nakon 18 godina, da je bio kako treba, mogo je ostati sa nama, mogo je biti pravi čovjek, dok to nije se tako odrazlo, već je to bilo sve drugčije, naopako, i eto šta je napravio. Tako da ja sam žrtva njegova već 11,5 godina, a i on je sam sebe za... Što je sad, eto, niđe i niko. A šta je uradio? A šta je uradio? Živio je sa mojom bivšom ženom. On je već u 17. godini, ta moja bivša žena, ona je njega navukla i sa njim je u kući živjela preko 3 godine. Tako, kradom ja idem raditi, radim. Oni su mogli raditi šta su ćeli. Onda... Ste da kažete da su njih dvoje bili u vezi, u ljubavnoj vezi? Njih dvoje? Da. Pa normalno. Pa i zatekao sam i čak. Ostanite se nama. Ovo je tek početak ove nesvakidašnje i po mnogo čemu tužne životne priče. Međutim, nije večeras sve tužno u našoj emisiji. Ovo veče će biti zaista posebno i drugačije za jednu Katalinu. Ona je verni fan naše emisije i baš zbog toga smo odlučili da joj se najveća želja ispuni u emisiji Sve za ljubav. Ovo je kuća u kojoj žive Katalina i Slobodan, a kako ona odreagovala kada je čula da je naša ekipa došla po nju, evo prilike da vidite. Ja sam Marija, ste vi Katalina? Da. Mene bi trebali Slobodan i Katalina. Dobar dan. Mi smo. Marija iz emisije Sve za ljubav. Ja sam došla da vas pozovem da krenete s nama u studiju. Imamo jedno iznenađenje za vas. Za vas dvoje. Koji je razlog zbog kojih njih dvoje dolaze u naš studio, vidjet ćete ubrzo. Idemo sada na EPP, a vi naravno ne menjajte kanal jer vas očekuje još mnogo zanimljivih stvari u nastavku naše emisije. Nisam znao ni šta radim. Nož sam jeo neku jabuku. Kako sam jeo, tako zabio ga zakajš. Bio pri meni, ja sam skočio, nožom je bocao, ne znam nikud ni šta. Sve sa ljubav, sve sa ljubav. Sve sa ljubav, sve sa ljubav. Sve sa ljubav, sve sa ljubav. Do sada sam uradila zaista puno intervjua sa različitim profilima ljudi. Putovala sam po celoj Evropi, upoznavala se sa najrazličitijim životnim pričama i sudbinama. Međutim, nikada nisam bila toliko nervozna kao kada sam radila intervju sa Ivanom, zato što nisam znala do koje mere mogu da ga ispitujem i... Nisam znala da li mi govori istinu ili je on samo savršeni manipulator. Postavila sam mu dva pitanja koje bi mu sigurno svako postavio. A to je zbog čega je ubio bivšu ženu i gde se Željko sada nalazi. Evo prilike da čujete i odgovor. Ivica i njegova supruga Milka su 1993. godine uzeli Martina iz doma za nezbrinutu decu kako bi brinuli o njemu. I uzeli ste dete koje u tom trenutku imalo 11 godina. Da. U kakvom je stanju bio Martin kada je došao u vašu? Bio je jako mršav, imao je možda svega 23-4 kile, ništa. A kakav ste odnos vi imali sa Martinom? Školovao sam ga, sve je bilo normalno. Ali već tu neđe ovako, nakon par godina, to je bilo možda nešto, 99. 2000. Ona je njega već izgleda, to njezno maslo bilo vjerovatno, nagovarala kako će to sve ovo što je moje biti njegovo, a mene će maknuti likvidirati. Zbog vašeg novca? Zbog imovine. Imovine. Onda je nastala agonija kad je došao iz vojske. On odjednoč men kaže, znaj dobro, zamjeriš li se meni imalo izašta, ubit ću te i to znam kako. Nožom iznenada. Ja sam od njega i šutio i radio i to što... Sve to
još, ali vidim da to nešto ne vodi dobrom. Evo, ovde sam pročitala u novinama, kada je on imao 17, a ona 63 godine, našao sam ih zajedno jedno na drugom u krevetu. Da, da, to je to. Ja sam vidio više da u kući nema zajedničkog života. Ja sam ošao svome sinu u Vojnić i rekao sinu šta doživljavam i da dođe on sa mnom ovde, jer on mora ići iz kuće napolje. Ona je njemu odmah našla stan, financirala debelo. A Milka je ostala da živi sa vama? Milka je ostala tu da još sa mnom u kući, ali taj već život je pobrkan. Ali šta ste vi njima rekli kad ste ih zatekli zajedno? Nisam ja smio ništa reći. Ja sam njih zatekao dolje u maloj kući, samo kroz prozor vidio. A ja sam već bio trovan, ona je mene trovala listom od olijandera. Ja sam se već bio ovako skvrčio, odo, ja sam 4 puta zamiro. To ima sve u policiji dokazi, svjedoci. Ja sam izgubio sve što sam u životu stekao. Njoj je sud dosudio 800 kuna mjesečno da plaća ja njoj. A kad ste se vi razveli od Milke? Razveli smo se 2003. Ja živim preko 11,5 godina pod sudskom depresijom i to je sve kriv i Martin i ta bivša. Oba dvoje su krivi. Ja sam njoj davao kuću, upakrat, tu kuću, pare, sve da joj bude, samo nek me pusti u moju kuću da živim dalje. A ona je htjela i ovu kuću? Pa sve je ona dobila. Ovo ništa nije. Ona je sve dobila? Sve je ona dobila na sudu. Sve. Sve njezno. Ja nemam ništa. Šta se desilo tog dana kad ste vi otišli kod nje? Desilo se, ja sam ošao sa tim Markom da bi se dogovorili. Kaže Marko, možda se predomisla, ajmo otići. Dobro, ja sam... A Marko je isto nju htio doženi? Pa da. I vi ste, znači, to Marko hteli da pomognete da... Pa ja... Da je on oženi, ja? Pa nisam ja, ja nisam tu da ima utjecaj. Ja sam čevo da taj Marko vidi da bi se dogovorili. Za vašu imovinu, tako? Da, da se dogovorimo, da se to smiri. Da me pusti, jer meni je trebalo 2.10. doći interventna policija, mene izvući ko strvinu iz kuće na ulicu. To je za mene značila smrt samo. U mojim godinama, ja još nisam kadar kuće graditi ni stvarati. I onda Marko je ušao prvi u kuću, ja sam ostao pred kućom, kad ona valjda provirila, i eto da kaže, pa hajde u kuću, meni veli. Ja sam ušao u kuću. Kaže, sjevo. I Marko sjedi, Marko sa njom pričao i to, ja sam onda počeo pričati. Moje su još 2 revizije na Vrhovnom sudu. Podnio sam i kaznenu prijavu protiv nje i njezinog advokata ovome općinskom državnom odvjetništvu. I to sve, hajde, reko. Kad je ona na mene vrisala da ja lažem, da nema revizija, to su oni ti savjetnici uvukli uš, da to sve gotovo. Kad je na mene vrisala, kad je zagalamla, da mi p***a materna, da sam krmak bezobrazni, jedan što joj lažem, samo nema više odgode, nema niš, samo napolje. Ja sam izgubio se, nisam znao ni šta radim, nož sam jevo neku jabuku, kako sam jevo tako zabio ga zakajš, bio pri meni, ja sam skočio, nožom je bocao, ne znam nikud ni šta. Vi niste otišli kod Milke sa namjerom da to uradi? Ne, ja sam išao sa namjerom da pokušamo se dogovoriti. Da ona nije digla galamu, ne bi došlo ništa do toga. A koliko ste proveli u zatvoru? 19 dana. Pustili su me da se branim sa slobode. Znači, vi mislite da je Martin loš? Eto, ja sam sve rekao kakav je. Raditi ne voli, a da mu je živiti na visu. A ona je imala pare, ona je financirala. A s kim on sad živi? Kako on sad živi? Ne znam ja. Ja sam još uvijek pod utiskom zbog svega što mi je ispričao Ivan. Ne znam šta je istina, šta nije. U svakom slučaju, nadam se da ćemo to saznati. Čim budemo našli Martina. Oni inače su živjeli u istoj ulici. S jedne strane ulice živeo Ivan, preko puta je živjela Milka sa Martinom. Tako da sam sigurna da ćemo uspjeti Martina vrlo lako da pronađemo. Ivan nije znao da mi kaže gde se Martin nalazi, ali pitat ću ljudi po komšiluku. Dobar dan, došli smo u vaše mesto, tražimo momka koji se zove
Martin Grkić. Da. Da li ga poznajete? Poznam. Znate ga? Oni su njega usvojili i onda su na kraju je taj Ivan tu njegovu svoju suprugu, a Martinovu tu kao pomajku zaklo je na ono baš najokrutniji način i to je bilo strašno za... To nam je on ispričao, kaže da je to uradio zbog imovine, zato što mu je sve uzeo. Ma da, kakvi su, ja ne ulazim u njihove stvari, ali on je optužio nju da ona, da je Martin kao ljubavnik, a ona je toliko do Martina držala i volila ga kao da ga ona da odluka. Znači, vi ipak mislite da je njihov odnos bio ono, odnos majke i sina? Majka i sin. I to u suštini misle svi osim Ivana? Da, svi osim Ivana, da sam Ivan drugčije misli, ali on je tu... Ali Ivan kaže da je on njih dvoje uhvatio zajedno. Ma, ne, ali ja to ne vjerujem. Jer on nije, uopšte nije dobar čovjek. A kakav je Martin? A Martin, on ti je, da ga pravo kažem, nije, on je išao i u vojsku i imao je on jednu saobraćajku tu i onda od te saobraćajke, ako mu nije poremetio se mozak i to, pa je, nije baš samostalan, da vam kažem. A kako je on podnao ovo što se desilo sa Milkom? Bio je jako tužan. Celo tu tragediju. Da, bio je tužan, išao je isto na sahran, to je Milk i to, tako da je, sad on... A gde je Martin sada, ali znate gde se nalazi? Pa, trebalo bi biti kod, dolje otići do trgovine, pa biti kod trgovine, pita trgovkinju, da li... Tražimo Martina. Jel znate Martina. Možda gde se nalazi? Grgića. Martina. Grgića, da. Znamo, on je u Kukunjicu gore kod moga brata, ove Ilje, mlađega, gore se on nalazi momentalno. Je sad bio je gore, možda još uvijek. Dobar dan. Dobar dan. Evo, ovo je Martin. Bravo, Martin, ja sam Katarina. Drago mi je. Iz emisije Sve za ljubav. Si dobro? Jesam. Sedem vam popričamo malo. Nervozan. Nervozan si? Dobro, ajde sedemo, popričamo, pa ćemo onda da... Sjedite. Hvala. Ako ste mislili da ste sve čuli, verujte mi da niste. Nastavak ove priče tek sledi. Čućete šta mi je Željko ispričao. Saznaćete na koji način je njega mučio njegov očuh, kroz šta je on sve prošao živeći u toj porodici i čućete da li mu uopšte bilo krivo i da li mu je bilo žao kada je čuo da je njegovu maćehu ubio njegov očuh. A sada idemo na malo vedrije teme. Pored mene je Slobodan. Na samom početku emisije videli ste kada je ekipa emisije Sve za ljubav otišla po Slobodana i po Katalinu. I ono što mogu da vam kažem jeste da se Slobodan prijavio za našu emisiju, da je on u potpunosti upoznat sa svime što će se desiti, a Katalina i dalje nema pojma. Gde se ona sada nalazi, Slobodane? Tamo je negde. U šminkernici, pretpostavljam. Sređuje. Ne zna ništa. Pa dobro, ovo je svakako veliki dan za nju, iako ona to još uvek ni ne zna. Ne zna šta će se desiti večeras. Sumnja na ni nekoliko, ali ne zna uopšte na koga. A recite mi, Slobodane, šta vi želite da uradite večeras? Zbog čega ste večeras? Pa evo, želio bih da se zahvalim, jer stvarno, ja sam evo kako jesam, čini za mene mnogo, mnogo učinila i dalje čini. I ja njoj pomažem ono što mogu, kad je ona na poslu, ja oko kuće, iskuvam i operem sudove i mislim, nije mi ništa teško, ono što mogu. I stvarno... Kažete, ja sam ovakav kakav jesam, međutim, mi sada ne vidimo koje vi problem imate. Ja treba da pričam kišmu, ali problemi su taki, kakvi jesu, ne mogu da skupim sve šta mi treba, sve ide privatno. I evo, 5. januara je bilo godin dana kako se ja ovako mučim. Da. Dolaze kuću, daje injekcije, vode na urgentnu. A na koji način ste se povredili? Pao sam, radio sam privatno i pao sam s 4 metra. U studio ste ušli pomoću štaka? Tako, idem non stop. Krećete se pomoću štaka? Ne smijem bez njih uopšte, ali zašto mi noga ne da popusti i padnem. Činjenica je da se vaš život promenio od kada ste vi nju upoznali. Međutim, ono što je meni večeras jako neobično i čudno i što se po prvi put dešava u našoj emisiji, jeste da je sa vama u studio došla i vaša bivša žena. Molim vas aplauz za gospođu Zoricu. Zorice, vi ste odlučili večeras da dođete da pravite društvo vašem bivšem mužu i njegovoj sadašnjoj izabranici, je li tako? Upravo tako. S
Samo mi još recite da ste ih vi upoznali. Nisam ih upoznala, ali od kad smo se upoznali, ja i Kaća smo u odličnim odnosima. Drago mi je da to čujem. Postali smo prave prijateljice. Reci mi, koliko dugo ste bili u braku? 29 godina. 29 godina? Da. Zbog čega ste se razveli? Pa jednostavno nismo mogli više. Mi smo, i on i ja smo bili deca razvedenih roditelja. Imali smo jako teško detinjstvo. I upoznali smo se vrlo mladi i mi smo mislili da možemo naći zajednički jezik i da pokušamo. Međutim, tek smo u braku počeli da se upoznajemo. I kad smo shvatili da nismo jedno za drugo, već su bila tu deca i nismo hteli da se rastajemo, da ne bi i deca prošla kao mi. I ostali smo zajedno dok naša deca nisu postala svoji ljudi. I kad su oni postali svoji ljudi, eto, mi smo stavili tačku i na naš život. I eto, Slobodan je upoznao ženu njegovog života i ja im želim sve najbolje. Zaista mi je drago da čujem da tako pričate. I vi ste pravi primjer da kada ljudi ne mogu zajedno, da je najbolje to da priznaju jedno drugom i da nastave dalje svoje živote, ali da i dalje budu podrška jedno drugom i prijatelji, jeste, kao što ste i vi ostali prijatelji bez obzira na razvod. Jeste. To što nismo mogli, nismo mogli. A sad ne znači da moramo da se mrzimo. Ipak mi imamo decu. A ono što je još zanimljivije u celoj vašoj priči, u celoj priči koju mi slušamo večeras, jeste da ste vi zapravo dali ideju vašem bivšem mužu kako da zaprosi Katalinu. Pa jeste. Od vas je tražio savjet kako da iznenadi. Jeste, jeste. Ja sam mu predložila, pošto su oni već nekoliko godina zajedno, ja sam onda predložila, pošto svi gledamo vašu emisiju, da to uradi preko vaše emisije, da je zaprosi, da je se zahvali za sve što čini za njega. I niste ni malo ljubomorni? Pa nisam. To što mi nismo mogli zajedno, nismo mogli. Niste ljubomorni, ali bih rekla da ste srećni zbog svega, je li tako? Pa srećna sam. Drago mi je što je on srećan. Mislite da će ovo... Mislite da će ovo značiti... Zovete Kaća, ali tako? Njeno pravo ime je Katalinja, ali tako? Katalina Kaća je zove. Ali Kaća, ajde, zvaćemo je Kaća onda. Mislite da će ovo značiti Kaći? Mislim da hoće. Jer ona je stvarno, mnogo ga voli i poštuje ga i mnogo, mnogo joj znači. Je li vreme da upoznamo Katalinu? A što nije? Ovako, ovde je prsten. Poklon Zlatare Andrejević. To ćete dati kasnije, sakrite samo da ne vidi to sad baš odmah kada uđe, a ja jedva čekam da je upoznam. Molim vas veliki aplauz za Kaću. Dobro večer. Katarina, drago mi je. Izvolite, sedite. Kaća, kako ste, dobrodošli? Hvala, bolje vas našla. Iznenađeni ste, zbunjeni ste. Boga mi jesam. Od prvog trenutka. Čula sam da jako volite emisiju Sve za ljubav, da je ne propuštate svakog četvrtka. Da li ste ikada pretpostavili da ćete vi biti moj gost večeras i da ćemo čuti vašu priču? Pa nisam. Niste? Ja sam naprotiv mislila njemu za 60 godina priredim iznenađenje, da vas pozovem, pošto obožava Šabana Šaulića, i da mu to bude poklon za rođendan, ali... Međutim... Neko je preduhitrio. Neko vas je preduhitrio. Čini mi se. Koliko vam je on promenio život? Poznanstvo sa njim, veza sa njim? Dosta. Dosta sam bila ranije poučena osoba. Znači, nisam znala da se našalim, da se nasmijem. Uz njega sam sve to naučila. Kad god mi je teško, on je tu da me, tako da kažem, raspoloži. Ako ide sam neraspoložena, znači uvek će nešto izvaliti... Neku glupost da ja počnem da se smijem, da. Da li ste bili udati? Jesam. Jeste? Imate decu? Imam dvoje. I treće unuče na putu. Drago mi je da to čujem. Ali
bez obzira na taj prvi brak i na život koji ste imali, sigurno sam da ste pored Slobodana ponovo pronašli svoju sreću. Jesam. Jeste. Slobodane, znate šta bi sad trebalo da uradite? Malo pre smo se dogovorili. Ništa, Kaća, za sve ovo što si činila za mene i što činiš, ja sam rešio da te zaprosim pred svima. Ovo je stvarno. Ostala sam bez teksta. Ja sam bio tamo. I Zori, zahvaljujući Zori. Ja i Zora. Ja sam ostala bez teksta. Ja sam videla da vam je Slobodan dao prsten, ali nisam čula vaš odgovor. Ne znam da li je ti Hisuviše bio odgovor, pa ja nisam čula ili niste od šoka ni uspeli da mu odgovorite. Neverovatno, od šoka nisam uspela da odgovorim. Pa šta ste rekli? Da. Molim vas aplauz za ovo, da. Ono što je zaista drugačije i posebno u vašoj priči, pored toga što ste se pronašli, eto, posle brakova koje ste već imali i nakon toga što ste već i ostvareni kao roditelji i u nekom momentu, jel, ste bili ostvareni kao supružnici, ono što je nama bilo jako zanimljivo jeste to što se vi jako dobro slažete sa njegovom porodicom. Nažalost, to je čudno u današnje vreme, pogotovo da se bivša žena i buduća žena druže, ali to je ono što savršeno funkcioniše u vašoj porodici. Meni je jako drago zbog toga. Pa ja gledam na to da njegov prošli brak je prošli brak. Što su imali, imali su. Ja ih rastavila nisam, oni su bili već rastavljeni. Zašto se ne bismo slagale? Naravno. Ko sestre ste. Ko sestre ste. Ko sestre. Rebeka. I Zorica je večera sa nama. Ste primetili da je tu? Jesam i Tanjica. Mnogo vam hvala što ste došli i što ste nam ispričali vašu priču. Želim vam sve najlepše. Mi sada idemo na EPP, a nakon toga sledi priča o prijateljima koji su mnogo više od toga, a čućete i Željkovu životnu priču. Saznaćete kroz šta je on sve prošao u hraniteljskoj porodici u kojoj je živao i kakva je to posledica ostavila na njega. Još nisam srela nekog slično tebi, da li si ti još uvek sam? Ja sad moram nešto još da te pitam pre nego što pozovem tvoju mamu i pre nego što ona dođe ovde. Mislim da si mi ipak nešto prećutao. Nisam ništa prešao. Ništa nisi prećutao. Sve se ljubav, sve se ljubav. Naša sledeća priča vratit će vam veru u prava i iskrena muško-ženska prijateljstva. Svako od nas ima prijatelja koga smatra jako bliskim, koga smatra delom svoje porodice. Za jednog Aleksandra, to je Zorica. E sad, zbog čega Aleksandar odlučio da se pobratimi sa Zoricom? Koja je njena najveća želja i kako će Aleksandar ispuniti tu njenu najveću želju? Evo prilike da vidite. Idemo u Kragujevac. Danas sam u Kragujevcu, a ovde nas je pozvao Aleksandar. Aleksandar ima 43 godine i trenutno prolazi kroz izuzetno tešku životnu fazu. Nedavno je saznao da ima tumor grla, a najveću podršku u ovim trenucima pruža mu njegova posestrima Zorica. On je želeo da se oduži i da priredi jedno iznenađenje koje će njoj, sigurno sam, mnogo značiti. Idemo da upoznamo Aleksandra i da čujemo njegovu životnu priču. Kada ste
se prijavili za našu emisiju i kada ste poslali mail, napisali ste nešto što nama jeste privuklo pažnju. Da. A to je da vi vašu posestrimu Zoricu volite više čak i od vaše sestre. To je tačno. Ja imam sestru rođenu u Americi, u Čikagu. Ona mi pošalje poruku jednom godišnje ili dva put, ili me pozove. A sa Zoricom sam nedeljno na porukama bar jedno 10 puta, a čujemo se. Kako ste se upoznali, Zorice? Pa ja i Zorica se znamo još od malena. Ali upoznao sam je preko ovog Branka pevača, pošto sam ja vozio nekad muziku. Vozio sam tog Branka i ona me pozvao za Zoricu. Ja odem ispred njene kuće, ona mi kaže gdje živi, ja odem ispred njene kuće. I ona kad je izašla, kad je sela u auto, kad me pogledala, kaže, upa, mi se znamo. I tako ja sam je vozio, to je počelo već pre jedno 4-5 godina. Ja sam je vozio te godine konstantno. Jer ona je bila u Francuskoj i nije bila tu 8 godina. Kad je muž tamo ostavio, oženio se valjda sa drugom ženom, ona je došla sa dvoje dece ovdje. I pre toga jeste ona pevala, ali ti 8 godina nije radila. I ljudi su je malo zaboravili. Tako jedna, druga svirka, treća, ona je mene već počela da zove. Nazove me, brate, jel može sutra da idemo? Ja kažem, može, nije problem. Ja kažem, važi, sestro, nikakav problem je. I tako mi smo počeli, brate, sestro, ja sam stvarno zagotivio. Znači da samog starta samo prijateljstvo bilo u pitanju? Samo prijateljstvo. Ja nikad njoj ružnu reč nisam rekao, niti ona meni. Ja stvarno, mislim, više volim, evo, mogu da kažem, i od moje sestre rođene. Jer ona mi je tu, ona mi je desna ruka. Ja sad nju da okrenem, da kažem, sestro, ode, brate, na teren, imam 3 dana nešto da radim, možeš, može. Ona ne zna da kaže, ne mogu i neću. Kada ste predložili da odete u manastir, da se pobratimite? Jes. Šta je ona rekla? Pa ona je počela da plače. Zato što je to mnogo više od prijateljstva. Pa to kažu da je više od, kad to čovjek uradi, tako da je to više od rođena. Vi ste nedavno saznali da imate i tumor grla. Jesu. To sam, imam neki problema sa grlom. Idem na neka ispitivanja i ona je stalno uz mene. Ona zna i kad je moj rođendan i kad je svakakvi datum. Kad treba da odem kod lekara, ona zna. Kad stižu rezultati, ona zna. Su vam stigli rezultati? Ja to njoj kažem. Čisto onako, ne da je ona to upamti, nego mi kroz priču. Ja sam vas pozvao, ja znam koji je ona borac. Ona je neverovatan borac. Znači, ja nisam sreo čovjeka u svom životu da je takav borac. A koja je njena najveća želja? Ne znam, njena neostvarena želja koja je, ali jednom prilikom, skoro smo se vraćali s jedne tezge, bili smo u Gornji Milanovac. Ja njoj kažem, je li sestro da te pitan, brat nešto, kaže, piti. Zašto ti, reko, ne snimiš neku pesmu da imaš nešto iza tebe? Da sutra dan, kad Jovan, moji sestrići Jovan i Marko, porastu da izvade CD i da kaže, ovo je moja majka peva. I šta je ona rekla, da li bi volila da snimi neku pesmu? Pa ona mi je rekla, brate, odakle? Ja onda sam razmišljao, moj ujak je Mirko Glišić, tekstopisac. Je li napisao pesmu jednu sad za Zoricu? Jeste. Jeste. Ima velike hitove. Da ne nabrajam, znači cijelo estradi je pisao. Ja njemu kažem, slušaj, taka i taka stvar, objasni mu. On kaže ovako, sestrić, od mene imaš džabe pesmu. Zorica se sada nalazi sa vašim zajedničkim prijateljem Brankom. Jeste, s mojim bratom, isto ja ga cenim kao brata Branko. On će nam pomoći danas da iznenadimo Zoricu. Jeste. Idem ja onda da se vidim sa Zoricom i sa Brankom i idemo da čujemo kako Zorica peva. Pretpostavljam da lepo peva. Ne sumnjam u stvari posle svega što sam čula o njoj. U ovom restoranu su Branko i Zorica. Branko zna da ćemo doći, on pomaže. Zorica ništa ne sluti za sata. Dobar dan, ja sam vlasnik restorana, izvolite. Drago mi je, Karina. Branko, tu, ali tako? Evo su gore sa čekom. Na spratu gore, ali da?
Dobro. Kako ste? Ja sam Katarina. Branko, drago mi je. Ćao. Ćao, Katarina, drago mi je. Branko, tebe traže. Sad odmah da ti otkrijem. Nemam pojma, bre, majke, ne znam. Ko mi nisam na mesto? U tom. Ko mi na mesto? Ne znam. Ne znaš? Ne. Ti si mi. Nisam, bre, ne majke mi, nemam pojma čemu se radi. Dobro, ajde sada prekinemo onda ovo, da se još ne posvađamo svi do kraja. Ne, nećemo, nego ja... Šalim se. Da. Nego da, ja vas pitam nešto da mi otpevate ako hoćete onda zajedno. Zorica, postoji neka tvoja omiljena pesma? Da mi Branko peva. Pa ne, zajedno da otpevate, kada već oboje pevate, pa da čujem kako pevate. Ja ne znam kako se zove, ma kamo li da pevam sad? Dobro, ako nećete sad ništa da mi otpevate, ja onda predlažem da Zorica krene sa mnom, pa da onda se usput nas da dogovorimo nešto. Ti si ovo meni smestio? Nisam, ba, ne, stvarno nemam pojma o čemu se radi. A neko treći vam je smestio, ajde tako da kažemo. Nama? Pa tebi, na meni. U suštini tebi. Tebi? Ali vidiš da sam se zbunio skoro. Nije iznenađenje za Branka, ipak je za tebe. A malo nam je i on pomogao. Ali dobro glumi ovako da iznenađe. Paljba. Pa gde ću sad, čovječ? Ne znam. Gde god te odvedu. Ajde. Ajde, blago me. Hoću ti kažem da je iznenađenje lepo i da je iznenađenje prijatno. Da uopšte ne moraš o tome razmišljaš, samo je sad stvar u tome koja ti je priredio iznenađenje. Ja ne mogu ni da... Nemam pojma. Ne znaš? Niko mi ne pada. Osobe koje znam da me vole, sigurno to su moja mama. Moja sestra rođena i moje deca. E sad za ostale stvarno ne znam. I ako sam nekome nešto učinila, pomogla, ja to ne vidim kao nešto veliko da bi mi vraćali ovako na ovaj način. Dobro, inače sam čula da si jako skromna. Evo sad to mogu i da vidim na osnovu ovoga što si mi rekla. Da. I čula sam da si veliki borac isto. Da. Jesam, moram. Takav mi je život. Takva mi je sudbina, u stvari, šta znam već kako da nazovem to. Koliko imaš deca? Dvoje, imam dva sina. Sa mužem nisam, imamo više od 7 godina. Neku emotivnu vezu sad nemam, trenutno ništa. Ništa se ne dešava na tom planu. Ti izdržavaš cijelu porodicu? Da. Znači, dobra si ćerka, dobra si majka. A kakav si prijatelj? Dobar, verovatno, to bi trebalo opet nekog drugog da pitaš, ne mogu ja. Ali dešavale su mi se razne nezgodne stvari u životu od osoba za koje sam nekad mislila da su mi prijatelji, a u stvari se ispostavilo da nisu. I onda mnogo malo poverenja imam. I mnogo malo imam prijatelja, nemam ja mnogo prijatelja. Možda imam jedno ili dvoje, tako. Ne družim se sa puno... Ko su ti pravi prijatelji? Pa, pravi prijatelj mi je kuma moja, Daca, koja mi je krstila decu. Sa njom sam baš onako prijatelj. Aca jedan, on mi je drug, ali ga zovem brate. Branko, sa njim se često viđam, izlazimo i sarađujemo i radimo. Ne znam, sad neće da mi možda padne na pamet neko. Nemam pojma, stvarno. Čula sam i da lepo pevaš. Tako kažu. Ali nisam nikad čula ni jednu tvoju pesmu, zbog čega do sada nisi snimila ni jednu pesmu? Pa ne znam, komplikovano je malo ta moja priča. Dok sam živela sa bivšim mužem, onda to nekako nije moglo, nije išlo. Nije da nije dozvoljavao, nego on jednostavno nije bio taj koji će meni da pomogne ili da me usmeri, na primjer, da idem da uradim nešto od svog života i od te kao svoje karijere. Posle kad sam se vratila, kad sam ostala sama sa decom, financije su u pitanju. Pa, ja mislim da je onda vreme da se nešto promeni i da te čujem kako pevaš. Sad nema šanse. Ne sad, sa jedno pola sata, na primjer. Gde da mi pevaš? Pa, ajde, vodim te na jedno mesto. Ajde, idem. Katarina.
Dok smo dolazile do ovog mesta, dok se vozila u kombiju, rekla si da me neko spustio helikopterom ovde, ne bih znala da je ovo Kragujevac. Da. Si prvi put ovde? Da. Malo pre kad smo pričale, spomenula si mi da imaš druga i brata Acu. Da. Ja sam to dobro shvatila. Da. E sad mi objasni, da li ti je on brat koji ti ujedno je prijatelj ili ti je prijatelj koga voliš kao brat? To drugo. Prijatelj koga volim kao brata. Brata nemam rođenog, a on mi je u neku ruku to. Pa koliko dugo se poznate? Pa 3-4 godine, može i više. Moji klinci ga zovu Ujka. Stvarno? Da. I obojica i Marko i Jovan i oni ga vole puno. Pa ja bih rekla onda da svakom nas potreban jedan takav prijatelj. Ja bih rekla. Idemo sad ti i ja na jedno mesto. Dobar dan. Kako ste? Ja sam Katarina. Dobar dan, ja sam Milo. Katarina, drago mi je. Dobar dan. Dobar dan. Zvorite. Zdravo. Ćao. Super. Ne znam kako sam. Ćao. Znači, vi se poznate od ranije, ali tako? Ćao, Mila. A izgleda da im pevala svadba. Jel da? Ne izgleda da im jeste. Pevala si im svadba. Jes. Ovako, iznenađenje za tebe, Zorice, pesmu koju su napravili Milan i Mirko Bešić. Dobro. Sad je samo na sebi da otpevaš. Tako. Hvala. Prolazi život, prolazi mladost. Još nisam srela, nego zimram tebi, da li si ti još uvek sam? Još nisam srela, nego slično tebi, da li si ti još uvek sam? Ljubav ne znam, pamtim samo tvoje ime. Ako nekad budeš sam, pozovi me, potraži me. Bravo. Divac. Ne, to će da bude super, samo da navežba. Zorica se fino raspevala. Jeste. Ovo je prvi put da snima pesmu. Prvi put. Se jako iznenadila kad me je videla i sigurno znam da je se iznenađenje svidjelo, tako da tome ne moraš da razmišljaš. E sad, nadam se da nema više tremu. Nadam se da je to prošlo. I ja se nadam. I da je sad vreme da joj otkrimo koji je priredio ovo iznenađenje. Hajde. Znaš šta ćeš da je kažeš? Znam. Dobro. Mi ćemo svaku nju čuti i u studiju. Svi znamo se pesma ne pravi baš za 20 minuta, pola sata. Tako da ti ćeš sad ući unutra, nakon toga će ona i dalje nastaviti da vežba i uskoro će pesma biti snimljena, tako da će i naši gledalci moći da čuju pesmu u studiju. Ajmo. Jasno, idemo. Zdravo, Iko. Ako tebe neko bude ubio, to ću ja. Tvoj brat. Sutra kad Jovan i Marko porastu, da drže CD ovako i da kažu ovo naša majka peva. Ozbiljno ti kažeš. Si okej? Okay? Yes. Vićeš. Da.
Dobro večer, Aleksandre. Dobrodošao. Hvala. Kakvi su utisci sada kada si pogledao prilog? Pa lepi. Lepi, jel da? Jako je bila emotivna njena reakcija kada te je videla. Tokom celog intervjua je bila jako nestrpljiva i čini mi se možda i pomalo nervozna i zbunjena, jer nije znala ni ko je priredio iznenađenje, ni šta će se desiti, ali nekako kada je videla tebe, činjenice da su i proradile emocije, da je bilo jako drago. Šta ti je rekla posle kada smo mi otišli? Pa, u suštini ona je jako emotivna osoba. Da, to smo i videli sad. Da, pa ništa, seli smo onda pričali, to je bila njena najveća želja da snimi jedan CD. Pesma je gotova i sada je došao trenutak da čujemo Zoricu kako je otpevala ovu pesmu. Jest. Molim vas veliki aplauz za buduću zvezdu. Da ti čestitam, ovo je velika stvar za tebe. Hvala, hvala. Lepa ti je pesma. Hvala. I drago mi je da sam te čula kako pevaš. Drago mi je što ti se sviđa. Kako si, dobro? Joj, mnogo bolje nego onog dana, da. Dobro, novo si sad već malo i pripremila. Da. Dobro, ćeš pevati ovu pesmu na nastupima? Nadam se da da. Ja sam sigurna da hoćeš. Promocija mora tek da bude. Promocija, upravo si. Obrati se Aci, za čas će on to da organizuje. A tu je on, tu je moj brat, on je organizator što se svega tiče. I ovom prilikom ti se zahvaljujem od sveg srca. Hvala ti puno. Jesi ti srećna zbog svoje prve pesme? Ovo je velika stvar za tebe, s obzirom da jako dugo pevaš, rekla si mi 22 godine, ali tako? Da, tačno. A sada si, eto, snimila svoju prvu pesmu. Kakav je osjećaj? Opevala si toliko tuđih pesma, ali ovo je ipak tvoja, posebna, drugačija. Pa, vidi, Katarina, ja sam ranije, kada sam imala 20 godina, onda sam imala i želje i ambicije i šta znam, ali kako sam se udala i ostvarila se kao mama, onda mi je ta želja onako nekako prošla i nastavila sam da se bavim tim poslom, baš iz tog razloga, zato što volim. Ali mi nikad više nije palo na pamet da ja mogu nešto da napravim, da snimim, da imam svoju pesmu. I evo sad uz pomoć mog brata i ta mi se želja ostvarila posle toliko godina, ali opet super. Prezadovoljna sam. Iznenađenje kom se nisi nadala i jedna je sad da kažemo davna neostvarena želja sada je ostvarena. Jako mi je drago i želim ti iskreno snimiš svoj CD. Hvala ti puno. Hvala. Hvala vam što ste bili naši gosti i što ste podelili vašu priču sa nama. Mi sada idemo na EPP, a vi ostanite sa nama jer nakon toga ćete čuti kakav je život Željka živeo i šta mu se sve dešavalo u hraniteljskoj porodici. Vaš sin je danas ovde. Došao je iz Hrvatske sa nama. Iznad svega želi da vas vidi. Kaže da niko nikada nije mogao da zameni vas, da niko nikada nije mogao da zauzme vaše mesto u njegovom srcu. Sve se ljubav, sve se ljubav. Sve se ljubav, sve se ljubav. Ja se ljubav učinit ću sve. U našoj emisiji smo do sada mnogo puta pričali o ženama koje su doživjele fizičko nasilje u porodici, ali nikada nismo pričali o deci koje su imala takvo iskustvo. Željko je kao dete
u hraniteljskoj porodici doživao zaista strašne stvari. I on o tome nije želeo da priča, sve dok ga ja vrlo direktno, navodeći primere, nisam pitala za pojedine momente njegovog života. Sigurna sam da bi on te momente najradije zaboravio i nadam se da hoće uz svoju majku. Martine, danas sam došla ovde zbog tebe. Želela sam da te upoznam i da te pronađem, zato što se za našu emisiju prijavila Blaženka. Dobro. Da li ti znači to ime? Znači. Blaženka je tvoja biološka majka. Da. Da li se ti nje sećaš? Ne. Ne sećaš se ničega? Nikada je dolazila da te obilazi? Ništa. 31 godinu. A da li se sećaš nečega što se dešavalo u Sisku? Da li se sećaš tog perioda svog života? Kada si sam bio u domu, toga se sjećam. Gde sam sve bio. Pa gde si bio? Terene. A gde si bio? U dječjem domu. Uh-huh. Kravlja Tomija sam bio 12. I bio sam i u socijalnom. I bio si u domu sve dok te Milka i Ivan nisu uzeli u hraniteljsku porodicu. Da, sa 12 godina. Da li si tada promenio ime? Oni su odmah promijenili. A oni su želeli da ti promene ime? Da. A ne centar za socijalni rad? Nije niko, nego su samo oni mijenjali. Ti si se pre toga zvao Željko? Vanjika, da, Željko. Koje ti je ime bliže, Željko ili Martin? Željko. Moje rođeno. To mi je najdraže. Zbog čega? Zbog matera i svega toga. Žao mi što se moramo promijeniti. A da li si pokušavao nekad nešto da saznaš o svojoj majci? Ja sam htio nju potražiti, ali nisam imao uslova. A da li su možda Milka ili Ivan mogli nešto da ti kažu o njoj? Mogli su. Ali su skrivani sve. Da ti ne bi potražio zbog toga. Kakav je bio tvoj život kada si došao da živiš kod njih ovde? Iz početka je bilo sve normalno do vojske. Kad sam vojsku završio, onda su se oni zakačeni. To bio sam još 2 mjeseca tu i onda izašao van iz kuće. Da li si izašao iz kuće zato što je to bio tvoj izbor ili zato što si morao? Što sam morao. Zašto? Pa to on je meni sa policijom istjao. Ivan? Da. Zbog čega? A ja sam i sam htio izaći. I to sam ja očekivao da će se to desiti. A meni drago što sam izašao. A zbog čega vam zvao policiju kako bi ti izašao? A zbog nekih stvari šta, zbog to da sam kao pretio. Pa si mu pretio? Nisam. Nikad. On je mene ispričao da si išao okolo i pričao da ćeš ga ubiti. Jeste. On je ispričao nešto što sigurno ti znaš i nešto što je poznato i ljudima koji žive u ovom mestu. E sad, od tvojih komšija sam čula da to nije tačno, a on mi je opet rekao da je to tačno. Ja moram da pitam i tebe. Nije tačno. Kakav ste odnos imali Milka i ti? Nikak. Pošto on tvrdi da ste vas dvoje bili u vezi? Ne, nismo bili. A oni su mene uzeli ko za to za sina. A da li on tada izbacio i tebe iz kuće ili i Milku? Ja sam prvi onda. Onda ona izašla van. Ali ja nisam, kad sam ja izašao iz kuće, ja sam bio po stanovima. Na drugim mjestima. Da li ste Milka i ti, nakon što je ona otišla od njega i nakon što se razvela, živjeli zajedno? Pa na stanu. Ali opet ste živjeli, eto da kažem, kao majka i dete. I dete. S obzirom da ona nije ni imala svoju decu. Nije. I to je bilo to, niste prešli nikakvu granicu, ali tako? Kako si odreagovao kada si čuo što se desilo?
Ništa? Ništa. Nije me potreslo i to to. Je li ona tebe povredila? Pa jes. Pa šta je uradila? To što smo joj uzeli iz doma. A to... Tu ću uvijek zamjeriti na to. Misliš da bi ti bilo bolje da si ostao doma? Da sam ostao, bilo bi mi bolje. Ne bi ispaštao ništa. Kako si zamišljao susret sa svojom pravom majkom i da li si ikada mislio da će se to desiti? Ja sam sanjao dan prije svega to. Da ću je pronaći, da ću se sastati, da će sve... Sve sam ja sanjao. Često sanjaš svoju majku? Da, nju sam sanjao. I uvijek kad sanjam, onda plaćam. I to sve, i kad se sjetim nje. Ćeš da krenemo za Maribor? Ja biš, jasno. Što prije, to bi bilo meni lakše. Pošto si mi rekao da ti je Željko draže ime, ja ću se onda sad zvati Željko, važi. Važi. Željko, stigli smo u Maribor. Ovo je grad u kome tvoja mama živi već 25 godina. Uskoro ćete se sresti posle mnogo vremena. Kako se osjećaš? Dobro. Dobro? Ma da, ima li treme? Ma ima. Ja sad moram nešto još da te pitam pre nego što pozovem tvoju mamu i pre nego što ona dođe ovde. Mislim da si mi ipak nešto prećutao. Nisam ništa prešao. Ništa nisi prećutao. Je li tebe neko maltretirao u porodici Grgić? Nije. Niko? A znaš zašto je to pitao? No, znam. Ja sam pročitala i čula neke stvari. Čula sam da Ivan baš nije bio najbolji prema tebi. Pa nije bio. Da, zatvarao me u svinjac. Pa sve to čuli. Zatvarao te u svinjac? Da. Zbog čega? Tako. Radi ničeg, samo onaka. Pa kad te zatvori, koliko ti dugo budeš tamo? Pa ništa, šta, malo budeš i... Ali ja sam izašao iz njega. Sam. Razvalio vrata i to. I izađeš. Da. I opet odeš u njegovu kuću. Pa šta mu kažeš onda? Ništa. Pa ti mi to pričaš kao da je za tebe to Neću bilo normalno. Neću da se svađam s njima. Ne, ali mi sad pričaš o tome kao da je to za tebe bilo normalno. Kao da je to maltene uobičajena stvar koja ti se dešavala. To je bilo meni normalno, tako da. Nije mi prvi put. Pa koliko često on to radi? Pa to je prvi put kod njega. Ali to je bilo i na drugom kraju. Na kom drugom kraju? Ali tamo osoba nije, nego to je od starog. Od koga? Starog. Od... Čače. Od Ivice. A si ti bio nekad kod njega? Jesam. Si živeo kod njega? Kada? Prije 10 godina bio sam. A ti je nekad pričao nešto o Blaženki? A je. Šta ti je pričao? A ružne stvari. Šta, da ga je varala, da nije bila dobra majka? Ali ti je ispričao da te on dao u dom? Da je ona. Da je ona? Da. Da je ona potpisati da se odriče, da je ona njega natjerala. Ajde onda da od danas sve to što se desilo ostavimo u prošlosti i da računamo da će možda od danas početi neki lepši i bolji život za tebe. Danas ćeš sresti tvoju majku. Ja to očekivam. Vaš sin je danas ovde. Došao je iz Hrvatske sa nama. Iznad svega želi da vas vidi. Kaže da niko nikada nije mogao da zameni vas, da niko nikada nije mogao da zauzme vaše mesto u njegovom srcu. Jedva čeka da se sretne sa vama, da vam ispriča kroz šta je sve prošao. Mogu vam reći da je on prošao kroz zaista strašne situacije. Između ostalog, Ivan, čovjek od kog je živeo, je
ubio Milku, ženu koja ga je čuvala. I mogu vam reći da mu jako nedostajete i da jako liči na vas. Ovo je vaš Željko. Kako se mi sine? Ne mogu što zamjeriti, nikad ne... Znaš da ti ja nikad ne bi napustila, samo tvoje odnosi grdo ravno. Ovu priču smo snimali nekoliko dana. Išli smo od Slovenije do Hrvatske, pa opet nazad do Slovenije. Prešli smo preko 1500 km. Po prvi put smo u emisiji imali nekoga ko je zbog kući i zbog novca bio spreman da drugoj osobi oduzme život. Susreli smo se sa najstrašnijim stvarima koje čoveku mogu da se dese. Ali ono što je najvažnije jeste da je ovaj izuzetno težak period života iza Blaženke i njenog sina. Željko se preselio kod majke u Maribor i sada žive zajedno, onako kako je od uvek i trebalo da bude. Budite sa nama i sljedećeg četvrtka. Laku noć!